prosím, daj. Ko je rođa? Našli smo lopova. Ali nisam krala, pa nisam se napila kaj se ne sjećam. A odakle mi onda moje pike? A odakle ti je? E pa dobro, to jesam uzela. Eto onda. Slow scent. Aha. Kontaš kao soul i ono usplavi kao slow scent. Pa slow, malo smo se nasmijali. Kao... Ja lolo. No. Ono kao neki šmekir apropo batitve. Ono je duboko tamo tunelu, ja sam iskopao do kraja svijeta. Pa ajde, sretno. Hvala i nema diamonda nigde. Pa biće. Ti ne s nama po zmaja. Ko? Ti. Zašto? Jel znaš ti... Znaš kako je da zmaja uopšte? Po zmaj. Sad sam u nekoj kućici ili kad? Ko se Timur rodio? Vidi ovak, kad nađeš diamonde zovi me. Jer imam bolji pik. Nikad ih nem našla, nikad te nem zvala. Skoro pada u lavu. 360 liku radio. To je dobro samo za... Aj! Nisam našao niti glave. Ja je. Ona iz ko... Zakaj šta ste uradili vi, joj ba! Zakaj nisam kopate? Zato što on ako iskopa dobije više. Če kopaj ste našli diamond? Da, iskopala ih. Da, ja sam našla. Joj, ne neći, da dan se teleporta. Sam rekao 6 puta, daj da ja. Pa, oprosti, ja sam nisam čula. Evo ga, fortress. Sorry. Joj! Ne! Če... Ja. Imam pikek znanje, vaše imanje, doviđenja, a ovo će sjekira će se zvat Amir. Moj se man zove Danko, pikek mi se zove Enes. Vidi 360 rade, jesi vidio? Nije normalan, ti mora malo pusti ga. Slow scent. Aha. Kontaš kao soul i ono usplavi kao slow scent. Pa slow, ahaha, malo smo se nasmijali. Kao... Ja lolo, no. Kao ono kao igra neki... reči. Ono kao neki šmekir apropo batitve. E, aj baki, što ozbiljnije onako, baš da normalno hoće. Daj što ozbiljnije rec, ide gaz, onako da stvarno to. Iskrenije misliš? Ono kao da se to namjera. Aha. Ne da sprovociraš, ne kao da stvarno to hoće. Ide gaz. Da je da njena kuća? Ovdje je, vidi sad. Samo je zima. Nema šanse da profula rupi. Okej, znači kod nje nisu moji diamondi. Daj zovi sad, diamondi. Čekaj, stani da još samo ovu rupu završim i hajde. Eto je, eto je. To zna... Ovdje Minecraft, ovdje Minecraft, ovdje Minecraft, imamo iznadženje for you. Je, kako, kaj TNT ste mi stavili u chestu. Ako bi TNT bil u chestu, mi ga ne mremo pokrenuti. Ako mi ne mremo pokrenuti, to znači da ne mre eksplodirati. Ako ti je TNT u chestu, to znači da biš ti njim mogla upraviti. Ali imamo neko drugo iznadženje, pušiti na značanje. Sam 2-3 minuti. Doslovno, onak ne treba ti puno. Sam da vidiš iznenađenje, a zahvalan se buš onda posle, pošto vidim da nemaš vremena. Da, ako se, kaj to tak važno da bi ja trebala... Da, važno je to. Haj, diamondi. Pa možda. Dođi pa sazne. Onak, možda stek, možda dva, možda četiri. Stani da još namjestimo sam zadnju stvar, to lepo namjesti. Najmre to tak ružno zgledati, ti samo razjeznuti, apsolutno sve. Ne. Okej, okay, dobro, si popravo, ok, jes. Odi vamo, odi vamo. Odi, ajde, da vidimo reaction. Ooo, ali nije mi do nikakvih reakcija, nem nikak reagirala. Ajde, odi, odi. Ajde, pogledaj, pogledaj. Odi, pogledaj. Odi, pogledaj. Pa uđi, odi, pogledaj. Uđi u kuću, u kuću je. Aaaa! Prosti, ajde. Ko je rođa? Koje vlage, moja spava! Ljudi, imamo dijamante. Našli smo lopova, bić. Evo kako neće lopova. Kako ne inteligencija? A si v krala? Ste bez lopova? Aj, tako se dođe da podijelim. Kradeš, a? Kradeš, a? Ko krade? Evo ti Jenes, dođi ba. Da, Jenes. Daj mi 4 dijamanta mojih, boli me briga, imao sam se okružio za pešće. Dijamanta, šta sam prala, nisam nis prala. Ne, nisi. Ne, ali ne, fakat, kaj sam krala, ne kužim. Ma ne, to tamo su sve stvari kod tebe.
Nisam Diamond, je krala, šta je tebi? A otkrio mi 30 Diamond. Moj pickaxe! Ali nisam krala, pa nisam se napila kad se ne sjećam. A odakle mi onda moj pickaxe? A odakle ti jesam? E pa dobro, to jesam uzela. E pa, eto onda, kraj priče. A ko, di, kak ja znam da je to tvoj pickaxe? Pa u mom je čest. Lično je, ne spokvaren. Nije pokvarena, ono, bio bukvalno nov zadnji put. Ne istite izreći. To je to. Mislim da možemo end. A to je ovdje. Našao sam. Evo ga.